Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za štampu šefova i šefica poslaničkih klubova koji su potpisali sporazum sa narodom. Dakle, mi smo danas ovde pred vama da bi vam saopštili svoj stav koji ste već čuli u javnosti, ali evo i skupštinskog hola, a to je da nećemo prisustvovati zakazanoj sednici na kojoj će prisustvovati predsednik Vučić i predsednica Vlade Republike Srbije. Kada smo ušli u bojkot parlamenta, plenarnog zasedanja, tada smo rekli da se borimo za snažnu instituciju parlamenta i očuvanje svih institucija u Republici Srbiji. To je naša odgovornost, to je odgovornost pred svim građanima Srbije, naravno odgovornost prema svima onima koji 6 meseci protestuju u Srbiju, upravo pokazujući najveću odgovornost da brane institucije. A svakako, najvažnija institucija je Narodna skupština Republike Srbije i mi je bojkotujemo zbog toga što smo svedoci urušavanja ovako važne institucije time što većina čini nasilje nad manjinom, nad opozicijom. I tema Kosova je, naravno, izuzetno važna. Važna tema za sve nas u Srbiji, ali mi na ovaj korak nismo odlučivali birajući teme, niti prethodne zakone, niti prethodne skupštine u poslednjih 6 meseci. Mi smo odlučili da uđemo u bojkot parlamenta, tražeći i ispostavljajući zahteve za uspostavljanjem slobodnog društva, društva demokratije, slobodne institucije parlamenta, za uspostavljanje fer izbornih uslova i oslobađanje medija, dakle uspostavljanje slobode medija u Srbiji. I to su naravno zahtevi građana Srbije koji protestuju ne samo u Beogradu, nego u stotinama gradova u Srbiji. Želim da kažem, puno je naravno argumenata zbog čega ne treba učestvovati u ovako zakazanoj sednici i moje koleginice i kolege će govoriti o mnogim od tih argumenata. Ja ću pomenuti jedan, po meni izuzetno važan. Predsednik Srbije je učestvovao u kampanji i nikada nije predstavio građanima Srbije, tražeći njihove glasove, koja će biti njegova platforma u pregovorima za rešenje Kosova i Metohije. Mi smo u Skupštini slušali predsednicu vlade, koja je podnosila ekspoze i u tom ekspozeu nije ni bilo traga, niti nagoveštaja u uspostavljanju politike prema Kosovu i Metohiji, a posebno nismo čuli reč razgraničenje koju je najčešće koristio predsednik Vučić. I jasno je da bez predstavljanja te politike nije bilo podrške za takvu politiku niti građana Srbije, niti parlamenta. I sada se pitamo, a šta će obavezivati i predsednika Republike i predsednicu vlade koja će danas u 4 govoriti o mnogim temama, verovatno pre svega napadajući opoziciju i ne nudeći rešenja, jer je Aleksandar Vučić i javno više puta izjavio da je njegova politika prema Kosovu i Metohiji poražena. Dakle, bilo šta što izgovore danas u Skupštini ih neće obavezivati onako kako ih nije obavezivalo niti učešće u kampanjama kada su dobijali glasove, niti ekspoze kada je bila formirana vlada. I očigledno je da je ovo pre svega predstava koja je zakazana u svrhu izborne kampanje, koja traje u kontinuitetu i besomučnih napada na opoziciju, što očigledno pokazuje da se u parlamentu ništa nije promenilo, da se u Srbiji nije promenilo, samo se još drastičnije i brutalnije krše prava svih onih koji različito misle u ovoj našoj zemlji. Izvolite. Hvala. U ime kluba samostalnih poslanika želim još dodatno da podvučem zbog čega danas nećemo učestvovati ili ni danas na ovoj posebnoj sednici i kao potpisnici sporazuma sa narodom držimo se obećanje koje smo dali građanima da ćemo i dalje aktivno bojkotovati parlament, uprkos temi koja se pokazala kao samo mamac da bi se
predstavnici prave opozicije uvukli u plenumsko zasedanje. Naime, ono što se našlo na dnevnom redu sednice koja treba da počne posle podne danas u 16 sati, nije naravno ni plan za dalju budućnost Kosova i Metohije, već izveštaj. Verujem da ste mogli da ga vidite u nekoliko desetina strana, ali ni u njemu mi nismo našli ključne odgovore koje smo čekali 7 godina. 7 godina Aleksandar Vučić pregovara o nečemu što mi ne znamo šta je. 7 godina nema o tome rasprave u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Jedino što u tih 7 godina znamo je da je on spavao po podovima u Briselu. Jedino što znamo je da nije mogao da jede šniclu na ručku s Angelom Merkel. Jedino što smo mogli da vidimo pred 15 ili 16 kamera RTS-a je kako on marketinški deli Jariće i Telad predstavnicima Kosova i Metohije, ali mi i dalje o njihovom životu i o budućnosti nismo saznali ništa. Onoga trenutka kada je takozvana politika za Kosovo i Metohiju Aleksandra Vučića doživela debakl, kada se pokazao potpuno nesposobnim da i ovo reši i da smo mi 7 godina kasnije dalje od bilo kakvog rešenja nego što smo bili pre 7 godina, da su tenzije još veće, da ne postoji država u regionu ili sused sa kojima nas nije u međuvremenu posvađao, da je pregovarao sa ljudima koji su ratni zločinci i to sa ove strane u svojstvu nekoga koje je huškač bio na ratne zločine. Mi smatramo da takvi ljudi ne mogu da dovedu ni do kakvog dogovora, a ispostavilo se da smo u pravu, nažalost, posle 7 propuštenih godina, da svima bude bolje. Iz toga klub samostalnih poslanika neće prisustvovati ni danas u plenumskom zasedanju, kao i u daljim sednicama, jer nije dnevni red taj koji je nas naterao da uđemo u bojkot, već odnos prema parlamentu i odnos prema ovoj državi. Aleksandar Vučić je umeđu vremenu ne zaposao, nego zarobio sve institucije ove zemlje. Još kao predsjednik vlade, jer smo tako startovali zajedno 2016. godine, dakle poslanici u ovom savezu, bili su prvi eksperiment kako Aleksandar Vučić sa svojom kamarilom počinje da davi institucije i Narodna skupština je, nažalost, bila prvi eksperiment. Nema dijaloga, nema debate, sve se svodi na farsu i tiradu simuliranja takozvane debate, gde su svi oni koji misle drugačije, pa čak i narodni poslanici, legitimno i legalno izabrani na izborima, bili vređani, ponižavani, kažnjavani, gotovo na svakoj sednici i mi smo, između ostalog i na zahtev svesnih i politički pismenih, da kažem, građana, odlučili da u savezu sa njima napustimo plenumska zasedanja. Ono što je, nažalost, umeđu vremenu još postalo jasno, da kao što je Aleksandar Vučić nekada promovisao sigurnu kuću za Ratka Mladića u ovoj Narodnoj skupštini, on je to počeo da čini i za svoje saborne kriminalce sa Kosova i Metohije, pa je tako glumeći poligrafistu ponudio očigledno sigurnu kuću i za Milana Radojičića, koga kosovska policija sumnjiči za ubistvo Olivera Ivanovića. Nakon toga smo imali priliku da vidimo ekskluzivne fotografije njegovog rođenog brata Andreja Vučića sa takođe vrlo sumnjivim licem koje se zove Zvonko Veselinović, koje je takođe se našao nekoliko dana kasnije na proširenoj optužnici za ubistvo Olivera Ivanovića. I to su podaci koji su, srećom po nas, počeli da bivaju tema i za evropsku i svetsku štampu. I tog trenutka, ja sam sigurna, Aleksandar Vučić počinje da forsira i da prenaglašava ovu tiradu koja treba danas da počne i da traje, verujem, 2 dana, ne bili sve svoje kriminalne radnje, ne bili sva sumnjiva lica stavio po strani, ostavio ispod radara i pažnje javnosti i zapravo ponovo nam priređivao višesatne monologe kada niko drugi ne da ne može da kaže šta misli, već je to zaista potpuno besmisleno. Umesto da prizna poraz, umesto da prizna nesposobnost, umesto da prizna da je kukavica
čemu mi svedočimo evo već sedmu godinu, on će ponovo ovde doći u 16 sati i praviti predstavu vređajući u prvom redu opoziciju. Dakle, ono što je njegova poslednja taktika je da za svoju nesposobnost i kukavičluk optuži i opoziciju i narod, kao što ste mogli da čujete pre nekoliko dana, iako ni taj narod, ni ta opozicija do dana današnjeg nisu ni jednom rečju čule šta je zapravo njegov plan. I neće ga čuti ni danas, ni sutra. Iz izveštaja ponuđenog vi ste videli da se zapravo radi o izveštaju radu Kancelarije Kosova za Kosovo i Metohiju. Mesto je bilo da možda Marko Đurić više govori o tome, a ne predsjednik države. I kao što sam rekla, osim podele Teladi i Jarića i njegovog terapeutskog iznošenja podataka kako su ti njegovi briselski dijalozi izgledali i kako se on osjećao tužno i bedno nakon toga, iako smo u jednom trenutku čuli da vodimo sa 5-0, debakl koji je doživeo pokušaće danas da, pretvorivši u farsu raspravu koja sledi, preusmeri na okrivljavanje opozicije i naroda i mi zbog toga u tome nećemo da učestvujemo. Hvala. Dobar dan, pa evo ja da kažem nekoliko rečenica o razlozima za neprisustvo poslaničke grupe Socijaldemokratske stranke, Narodne stranke na današnjem zasedanju. Naime, od kada smo se pridružili građanima u protestu pre 6 meseci i odlučili da ne učestvujemo na plenarnim sednicama Narodne skupštine, na više načina je ova vlast pokušavala da nas vrati u klupe. Probali su prvo zakazivanjem sednice od strane takozvane opozicije na temu finansiranja autonomne pokrajine Vojvodine, zatim preko demagoške rasprave o izmenama krivičnog zakona i ovaj vrhunac njihovog pokušaja da nas odvrate i razbiju u našoj odluci da ne učestvujemo u radu plenarnog zasedanja dok se suštinski stvari u srpskom parlamentu i u srpskom političkom životu ne promene. Da kao što nisu uspeli da razbiju proteste građana koji traju već 6 meseci širom Srbije, tako nisu ni nas uspeli da ubede da se u Skupštini Srbije nešto promenilo. I mislim da je način na koji je sazvana i planirana održavanje ove sednice najbolje govori u prilog tome da nikakvih promena nema. Kao što znate, prvo ova sednica je bila zakazana upravo za ovo vreme, za 10 sati danas. Ona ne počinje danas u 10 sati, pomerena je na 16, zato što je očigledno predsednik rešio da svoje višesatno obraćanje, koliko čujemo da će trajati, obavi u onome što se u novinarskom i TV žargonu zove prime time-u. Da govori o tome posle 16 sati, ne u 10 sati kada većina građana Srbije nešto radi, pa ne može baš da isprati taj njegov višesatni govor. S druge strane, vreme obraćanja drugih se onda pomera u neko drugo, manje gledljivo vreme i jedini razlog da se pomeri ta, kako ćemo danas verovatno više puta čuti, najvažnija tema za ovih 6 sati je upravo tema da se postigne veća gledanost, a ne da se ostvari istinski dijalog. Druga stvar, ova sednica je zakazana kao posebna sednica. Podsjetit ću vas da posebne sednice u srpskom parlamentu zakazaju se kada dođe da govori neki strani državnik da se obrati parlamentu. U periodu od 2007. do 2012. održano je 6 sednica, normalnih, u zavisnosti da li su zasedanja bila redovna ili vanredna, zakazan je normalan način u skladu sa procedurom, da je svaki put, pored podnošenja izveštaja državnih organa, bile su donošene rezolucije, odluke o potvrđivanju određenih odluka vlade, odnosno deklaracije. 6 sednica za 5 godina. Sada je prošlo 6 sednica od poslednje sednice iz 2013. aprila 2013. kada se u parlamentu razgovaralo na temu Kosova i Metohije. I sada na dnevnom redu ne postoji nikakav predlog odluke koju Skupština na kraju te diskusije treba da donese. Nema rezolucije, nema deklaracije, nema ničega u čemu bi učestvovale sve poslaničke grupe kao što je to bilo, ponavljam, u periodu od 2007. do 2012. godine. Svaki put su te odluke bile usaglašavane sa svim poslanicima u Skupštini i dobijale su glasove gotovo svih poslanika Skupštine. Sada to nije slučaj.
Ova sednica je, ponavljam, jedino isključivo zakazana kao odgovor na našu odluku da nastavimo u neučestvovanju radu plenarnih zasedanja. Jeftin pokušaj da se jedna važna tema na ovaj način zloupotrebi. I nažalost, posle završetka ove sednice, niti će biti jasnija pozicija Srbije u razgovorima o budućem statusu Kosova i Metohije, životu građana koji žive na Kosovu i Metohiji. Ništa od toga nećemo znati, jedino vlast se nada da će još više učvrstiti svoju vlast, još više degradirati Skupštinu i ostale institucije koje već 7 godina unazađuje. Hvala. Dame i gospodo novinari, dobar dan. Ja ne bih ponavljala razloge zašto predstavnici Narodne stranke neće učestvovati na današnjoj sednici koja po meni ima farsični karakter. Meni je jako teško da kažem da sednica o Kosovu i Metohiji ima farsični karakter, zato što je Kosovo i Metohija najvažnije državno pitanje u Republici Srbiji. Šta smo mi ovom sednicom dobili? Opozicija 7 godina traži sednicu o Kosovu i Metohiji. 7 godina. Mi smo dobili 2013. godine u januaru mesecu, baš na samu Srpsku novu godinu, sednicu gde je usvajana takozvana platforma predsednika Nikolića, koja je odma nekoliko meseci posle toga u aprilu usvajanjem Briselskog sporazuma bila pogažena. Od tada, šta se tiče Kosova i Metohije, u plenumu, u ovoj skupštini, u ovom visokom domu, vlada totalni muk. Sve do danas, kada je ova sednica kao jedna mamilica za povratak opozicije u parlament, da se pokaže svetu i narodu u Srbiji kako ovde sve štima, eto, to je glavni razlog zašto se ova sednica održava. Mi smo iz Narodne stranke i Saveza za Srbiju tražili izveštaj o pregovorima koje je predsednik Vučić i kao premijer i kao predsednik vodio nekoliko godina, gde su u javnost tako samo marginalno izlazile određene stvari o razgraničenju, a da o tome nikada nije u Skupštini raspravljano, i to je naravno u vrlo velikoj koliziji i sa rezolucijom 1244, a o Ustavu Srbije da ne govorimo. Tražili smo izveštaj o tim pregovorima, tražili smo barem okvirno kakva će biti platforma za dalje pregovore. Nismo dobili ni jedno ni drugo, dobili smo umesto toga jedan smešan izveštaj Kancelarije za Kosovo sa fotografijama krava, ovaca, ginekološkog stola, onoga kuća koje su obnovljene, i samo na možda 5-6 strana ono što se